A? Ni oni meni, ni ja njima. Na eko pumpa, na auto pumpa. Pa eko pumpa na auto. Gledaj ovo, pa majke ti, je li ovo moguće? A znaš šta je najzanimljivije? To da je sve okolo čisto, kao da ga stavljaju na pumpu. A posle eko pumpe, kako sam išao danas za Čantovir, nosio sam hranu drugom trakom, od eko pumpe ka gore, samo jednu traku su baš počeli da probijaju. Svi onda nam se desi dobro da još. Gore na čekiranu. Do prvog kamiona i tako ćemo, znaš, kako kreću, samo im dali, znaš. Pa da, krenu od zoni. A? Krenu se, jesu. Oni su krenuli od toga, znači. Pa samo staju pod ovom, znaš. Idemo desno. A? Idemo na pumpu. Ili idi dole, pa, ovoj. Na pumpu krenuli. Znaš, krenuli, gotovo je to, mili. To je, gotovo. Sećiš moći. Možeš ući tu pasu. Evo, kreneš. Evo, kod policajca dole možeš stati. Stanimo pa da dodajemo jedno... Pa da, pa jedno. Im dodajemo ljudima, to ti kažem, dodajemo. Samo da nas puste. Pa stavu, sto pusti nas policajca, znaš. Stavit ćemo, dodavat ćemo im. Tu stanemo. Nećeš ovdje da stanemo, a? Te uđe se unutra. A onda oni gore neće dobiti. Pa sad... Drago drugo. Mi nosimo sendviče za ove ljude, ovaj, hranu i to, ali vidim da kreću. Da. Neće još da krenu, samo formiramo kolonu, prvo treba da pređe ona strana od Novog Sada. Prvo će oni proći pa će onda... Pa ništa, mi ćemo krenuti od početka onda. Imate dole kolegu, jel? Kolege, da, dole. Ajde, ovi još ne idu. Neće, oni još možda za jedno pola sata. Da. Možda i više. Da. Ipak nismo zakasni. Taman. A? Taman smo pogodili. Ti možeš da ideš kolima, mi ćemo da im dajemo, znaš, pa završit ćemo taj posao. Tu ima stotine kamiona. A to će potrebati dok ne damo svima preći. Pa šta da radiš? Postoje kamiončići koji su mali, ovi kamioneti bili gdje ljudi nisu imali ni grejanje. Ne, izađemo sa kolima tu, ovaj, na svakih 100 metara stanemo, podijelimo, oni dođu. Ja sam na autoputu sa kamionđijama. Ok. Vlaško slavi imendan, pa časti. Vlaško stanci. Ja sam bio prvi, brate, tu.
Gde ste, odakle ste? Makedonija. Hvala, hvala. I Makedonija? Da, da. I koliko ste ovde? 4 dana. 4 dana? A, Bože. Dobro. Daj mi ti, ili kako zelo te slikati. Snimaj ovo, brati, ovaj, uzmi hljeb, bar, drži hljeb. Drži hljeb malo. Može, jeli? Evo drugo, hoće pustiti. Evo da kažem, ne pitaš da se vlada, hoće pustiti. Nije, nije. Evo, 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 evo. Odakle ste? Albanija. Albanija. Skadar. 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 Sretno. Sretno. Hvala. Grad je obezbedio sredstva za 200 paketića sa hranom za ljude koji se nalaze na autoputu, čija su vozila zarobljena već od četvrtka uveče. Sredstva su finansirana preko organizacije Crvenog krsta. 50.000 dinara je izdvojeno za ovu priliku. Nabavljeno je 200 lanc paketića ukoliko bude potrebe, to jest ukoliko ova vozila ostanu još večeras ovde na autoputu, još ćemo jednom izaći i doneti im večeru. Svakako nećemo dozvoliti da bilo ko na teritoriji grada Subotice bude ugrožen, to jest da ljudi odlaze gladni sa autoputa.